Dobar dan, dobro večer svima, veliki pozdrav. Kako ste? Dobrodošli. Evo, pričekat ćemo malo samo da se više ljudi uključi kako bi mogli da krenemo, da ja kažem neke uvodne reči u ovaj serijal koji ćemo raditi na srpskom jeziku. Jako se radujem. For everybody joining in from around the world that don't understand Serbian, I just want to say hello to everyone for joining. And I also want to say that I'm starting today to do interviews in the Serbian language. So today this live will be dedicated to the Serbian fans and people around the region of Balkans who understand Serbian, of course, and everybody who lives around the world and understands this language. I will be continuing with the English version of Self-Mastery Project in several days' time with Shervin. I'm also going to do live with Maria Sharapova tomorrow, so I invite everybody to stay tuned and, of course, join us for the live with Maria tomorrow and Shervin on Wednesday. Of course, if you want to stay on this live, you're more than welcome, but I'm going to start speaking in Serbian now and I hope you understand. Sada da pređem na srpski. Evo, vidim da se već dovoljno ljudi priključilo. Hvala vam puno što ste se pridružili. Danas ćemo da počnemo serijal uživo razgovora na srpskom jeziku pod nazivom Svesno življenje. Današnji prvi sagovornik će biti Žarko Ilić. Juče smo najavili to na Instagramu. Žarko je moj dugogodišnji prijatelj, neko sa kim sarađujem, od koga puno učim u životu. On je lekar klasične medicine, takođe i reiki učitelj, jedan od mojih životnih učitelja, jedan od mojih mentora u životu i naravno jedan od najdražih prijatelja. Veliko mi je zadovoljstvo što ćemo ga imati danas u našem live-u i što ćemo moći da pričamo o vrlo interesantnim temama. Za sve vas koji ste bili strpljivi, hvala vam još jednom. Znam da su svi live-ovi do sada bili uglavnom na engleskom jeziku, stranim jezicima, italijanskom. Hvala vam što ste bili strpljivi. Evo, danas ćemo krenuti na srpskom i radit ćemo jednom, a možda i 2 puta nedeljno na srpskom jeziku razgovore, intervjue sa različitim sagovornicima na različite teme. Žarko je tu negde na ovom chatu, na ovom live-u. Pozivam ga da pošalje poruku kako bi ga uključili i da krenemo. Nadam se, Da, hteo sam isto samo da vam kažem da ću isključiti komentare sada u toku intervjua. Nadam se da razumete. Molim vas, postavljajte pitanja i u posljednjih 5 do 10 minuta, u zavisnosti od razgovora, koliko budemo imali vremena, ćemo Žarko i ja odgovarati na vaša pitanja. Tako da, molim vas, slobodno postavljate pitanja, ali razumite nas da zbog koncentracije i svega lakše nam je da isključimo komentare. Evo, samo trenutak da ja prvo pozovem Žarka. Evo ga. Žare! Zdravo! Dobrodošao, Žare! Kakva najava, wow! Pa to je, nisam stigao sve da kažem lepo o tebi, imam samo lepe stvari o tebi da kažem i zaista mi je veliko zadovoljstvo što si s nama danas, ali pre nego što krenemo, izvini samo trenutak da ja isključim ove komentare koje sam malo pre rekao da ću raditi da bi mogli da se skoncentrišemo, pa ćemo, ako se slažeš, u posljednjih 5-10 minuta razgovora da pogledamo pitanja i da odgovaramo na pitanja. Mislim da ima puno ljudi koji su zainteresovani ti postave pitanje i meni na vrlo, vrlo interesantne teme, siguran sam, koje ćemo obrađivati sad u narednih sat vremena. Pre svega, dobrodošao, Žare, hvala ti što si prihvatio. Evo, počinjemo taj serijal svesnog življenja sa tobom. Nisam mogao bolju osobu da izaberem za prvu epizodu. Hvala ti što si prihvatio. Hvala tebi na pozivu i pozdrav svima i nadam se da će vam biti lijepo ovih sat vremena. Hoće, siguran sam. Evo, ja ću da
kažem par uvodnih reči zapravo zašto, pre svega, to nisam obrazložio, zašto sam izabrao, da kažemo, naziv Svesno življenje ovog celog serijala, jer nekako osjećam da, pogotovo sad u ovim vremenima koronavirusa i ovim okolnostima koje su nas zadesile, koje naravno su jako teške, jako nezgodne i ima puno straha, puno nedoumice, puno panike, puno različitih mišljenja, različitih razmišljanja, što od stručnog sveta, što od interneta i tako dalje, kako postupiti, kako se snaći u svemu ovome. Mnogi ljudi gube posao, mnoge se familije rastaju, jako je težak period, vrlo je transformativan, o tome ćemo malo kasnije da pričamo i smatram da barem ono što sam pričao na engleskom jeziku, posljednjih par live-ova koje sam radio na tom self-mastery projektu i tim razgovorima i intervjuima koje sam radio sa vrlo interesantnim sagovornicima, sam rekao zapravo da sam vrlo uzbuđen što imam ovo vreme, jer sam već nekoliko godina razmišljao da pozovem i tebe i sve ostale ljude koji su značajni ljudi u mom životu, koji su na mene pozitivno uticali i da sa vama razgovaram na različite teme za koje smatram da, iz kojih smatram da mogu da se izvuku neke poruke i pouke i zaista možda neki signali koji eto mogu da posluže ljudima širom naše zemlje i širom sveta, pogotovo u ovakvim trenucima. Tako da se sve lepo pogodilo i mislim da je jedan od preduslova zapravo za svesno življenje otvoren um. Jel' tako? Mislim, u suštini, drugim rečima, potrebno je hrabrosti i volje i namere da se čovjek izdigne iz nekih mentalnih programa, iz nekih dogmi koji su mu na neki način nametnute iz prošlosti, iz detinjstva, jednolična razmišljanja, obrasci ponašanja, prosto određena formula za život i kako ja trebam razmišljati, kako se razvijati, šta raditi, kako završiti sve to i tako dalje. Ja nemam ništa protiv tradicije i kulture, pogotovo one naše, obožavam je i zapravo se jako ponosim, ali smatram da pogotovo u ovakvim trenucima kada nas je zadesila pandemija, epidemija u čitavom svetu, da je prosto neminovno da mi moramo da otvorimo svoj um, da usvajamo i druge načine razmišljanja, viđanja sveta i tako dalje. I sad ne kažem da neko mora da istupi iz svoje neke komfortne zone na prvu loptu, nego prosto smatram da čovjek treba da ima otvoren um, jer ja sebe smatram čovjekom koji gaji upravo te karakterne osobine, da borim se za slobodu govora, za slobodu da imaš pravo da se izraziš, da svako može da kaže kako se osjeća, jer verujem da svako od nas može da uči čitav život. Ja jesam dostigao vrhunac u svom sportu, ali opet smatram sa druge strane da imam puno još toga da naučim u tenisu. I trudim se da ne dozvolim egu da nekako nadvlada nadamnom i da mi ne dozvoli da ja učim i da se razvijam i da se usavršavam. Tako da, eto, ovaj čitav serijal se nekako vrti oko toga, to je neki nukleus svega. Nadam se, eto, da ćemo današnjim razgovorom malo da zagolicamo maštu ljudima i da ja sam jako uzbuđen da tebi postavljam određena pitanja. Evo, počet ću sa prvim. Pre svega, za sve ljude koji te ne poznaju, kako je tvoje životno putovanje, kako si uopšte došao do ove tačke u tvom životu? Prvo na početku da kažem da konačno ljudi mogu da vide Novaka Đokovića, onog drugačijeg. Ja sam uvijek govorio ljudi, vi ćete tek shvatiti ko je Novak Đoković i što on ima da ponudi. Konačno mogu da te vide onako kakve ti zaista jesi, kakve si u privatnim razgovorima, a to je neko širokih shvatanja, širokih vidika, onaj koji ne samo da ima hrabrosti da zakorači u neke nove stvari, nego i da nauči i da kaže da ne zna i da istražuje i tako dalje. Mislim da je to jako bitno za sve nas. A moj put je išao potpuno naopako, da ne ulazim u detalje, piše na mom blogu i sajtu i tako dalje. Ja sam samo istraživao gde je uzrok bilo čega. I isto kao i ti imao sam hrabrosti da
čeprkan golicam. I onda sam prvo studirao farmaciju, tu sam dao sve ispite, ali nisam diplomirao, otišao na medicinu i onda moj put se završio na doktorskim studijama medicine i tako dalje i tako dalje. Koja je poenta bila? Samo da istražujem i da mi nikad ne bude dovoljno znanja, a to gde je uzrok. Mene je interesovalo gde je uzrok. I na početku da kažem, sve ono što mi pričamo nigde ne odstupa ni od medicine, ni od zdravog razuma, nego je upravo zdrav razum. Ono što ja, to je valjda moja profesionalna deformacija, uvijek govorim, medicina mora da ostane na prvom mestu i u to nećemo ulaziti. Sve ono o čemu mi govorimo, sve samo nadogradnje i pomoć svemu tome. Tako da ako neko ima zdravstvenih problema, neka se prvo obrati lekaru, a sve ono što je reiki i ostale pomoćne stvari su samo nešto što može da obogati sve to. Znači, ako imate neki akutni problem, idite kod lekara, a nakon toga nek vam reiki ili nešto slično pomogne da pronađete uzrok svega toga. Tako sam ja na svom putu tražio uzrok bilo čega. Mislio sam da je to medicina i išao tim putem. I samo da razgraničimo. Medicina je jedna stvar, a ono o čemu ja pričam je druga stvar i nisu u borbi jedno protiv drugog, nego se samo pomažu i tako dalje. Uzrok je u nama samima. I krenemo priču od tog momenta. Tako da jednostavno sve što nam treba, sve možemo pronaći u sebi. Što znači da sve ono lepo je u nama, ali sve ono sa čime se suočavamo, pričat ćemo o tome, strah, ljutnja, bes i tako dalje, također svoje uzroke imaju u nama samima. I ne trebamo ni prebacivati ni na koga drugog, ni na što drugo, nego samo pogledati u sebe. I kao što si lepo rekao malo pre, najveći strah i najveća hrabrost je pogledati sebe u ogledalo i shvatiti ko sam ja. I kuda trebam ići. Tako da i na ovom početku, evo prvo neka ljudi postave sebi pitanje, do kraja ovog razgovora imaće neke teme za razmišljanje u smeru da menjaju sebe. Neka sada zapitaju sebe, da li ste spremni da promenite sebe? Da li ste spremni da upoznate onog drugog ja? Jer često ljudi i probleme, i bolesti, i sve ono na što se žale i što optužuju, jednostavno koriste kao svoj alibi za ono svoje nemanje hrabrosti, za ulogu žrtve koju su preuzeli na sebe i tako dalje i tako dalje. Prvo neka postave pitanje da li smeju, ako ne smeju, da im kažem odmah, nije to tako strašno. To je jako lepo, jer jednostavno ono što nas ograničava je naš koji raspolaže sa tih 5 čula koje su jako tupa, a naša duša zapravo ima beskrajnično čula. Tako da samo pomozimo da komunicira sa našom dušom, da upoznamo same sebe i da upoznamo jednostavno sve ono što nam život daje i onda shvatimo koliko je život lep, koliko je sve sada i ovde i koliko smo mi zapravo predodređeni da uživamo u svim blagodetima koje su nam namenjene, a to je jako jednostavno. Ne trebaju vam nikakvi life coachevi. Ja verujem da na kraju ovog razgovora imat ćete mnoge odgovore na ta pitanja i daćemo neke jasne smernice šta prvo uraditi, jer jednostavno ne trebate zavisiti ni od koga, samo od sebe samog. Sjajno, Žare. Žarko je autor 10 knjiga. Jedna od mojih omiljenih je Buđenje sopstvene svetlosti. I rekao si, Žare, da je potrebno hrabrost i zapravo najveći strah. Potrebno je i velika hrabrost da bi se prebrodio taj strah, da se pogledaš u ogledalo i stvarno istinski, dubinski sebi postaviš pitanje ko sam ja, da li sam ja u potpunosti ispunjen, srećan, zadovoljan, da li volim, da li sam voljen, da li sam uspešan u ono što radim, da li je moj život sa svrhom, ka čemu idem i tako dalje, tako dalje. Postavio bi ti sad drugo pitanje, šta je to za tebe svesno življenje? Kako osvestiti sebe, svoj i kako doživjeti neko prosvjetljenje, neko buđenje kako bi bio zapravo u svakom trenutku najbolja moguća verzija sebe? Ljudi jednostavno kada se kaže reč probuđenost ili prosvjetljenje zamišljaju neke indijske gurue koje lebde iznad zemlje i ne znam ni ja šta. A to nije tako. Samo to buđenje ima mnogo nivoa i verujem da samo oni koji sada uživaju dok ovo slušaju jesu već probuđeni, jesu već prosvetljeni u nekom smislu, tako da nije to ne znam ni ja šta isijavate svetlost, nego samo da razumete sebe, to je već probuđenost. A šta to znači? Da jednostavno
ajde na početku budemo svesni trenutka u kome smo. A to je, ja sam sada u razgovoru sa tobom. Za mene ne postoji ni prošlost, ni budućnost. A to su dve glavne iluzije između kojih smo mi zarobljeni, jer zapravo i u toj prošlosti i u toj budućnosti zapravo su otvorena vrata i za strah, i za brige, i za slutnje, i za strepnje, i za sve ono što nam izvlači ogromnu energiju, a zapravo ne postoji. Samo neke istraživanja kažu da 98% naših briga nikad se ne ostvari. Pa zar za onih 2 da ja trošim svoju energiju i potpuno sebe parališem za sve? Za početak, budite svesni trenutka u kome ste. A znate kako? Jednostavno, postavljajte sebi pitanje kako se ja sada osjećam? Odakle dolazi to osjećanje? Iz koje misli? Šta izaziva tu misao? Ajde da osvestim taj trenutak, a to je ljut sam. Zašto sam ljut? Koja misao to izaziva? Pa onda pričat ćemo tokom razgovora šta je strah, šta je ljutnja, šta je bes i tako dalje i tako dalje. Jer jednostavno moramo znati, ja sam to u jednom od posljednjih mojih tekstova, a i u novoj knjizi, ti još uvijek nisi dobio, izašla je pre par dana, Buđenje, dobit ćeš je, u kojoj pišem jednostavno, i fizika je to dokazala. Jednostavno neki fizičari koje ja neizmjerno poštujem su dokazali da jednostavno sva naša stanja imaju određene frekvence. I na primjer ono kao i strah jednostavno ima frekvencu od 0,2 do 2,2 Hz. A da li veruješ da jednostavno saosećanje ima 150 Hz? Koji je to ogroman raspon? Neka istraživanja pokazuju da bakterije i virusi naglo se razmnožavaju u niskim frekvencama. Što znači? Ne znači da se mi možemo HIV, ali ne znam nija drugo, izlečiti sa osjećanjem, nećemo ulaziti, to govorimo glavnim razumom. Ali jednostavno postaćemo manje dostupni za takve neke stvari. Tako da jednostavno, ajde prvo da se osvestimo gde smo, da budemo svesni trenutka, iz kog razloga. Jer jednostavno, ako se sada neko dosađuje dok nas sluša, pa ne treba to da radi, treba da ugasi i treba da taj svoj trenutak u kome provede na neki najlepši način. Također, ako ste kući sa svojima, nemojte gledati u televizor, biti ljuti i besni, gledajte odakle to dolazi. Gledajte da taj svoj trenutak provedete najbolje što možete. Kroz ljubav, kroz saosećanje i tako dalje. Što znači, ili ste tu ili niste tu, idite negde dalje. To je kao ono, sedite u bioskopu i gledate Instagram sve vreme. Ili gledajte film ili izađite napolje. Budite samo u trenutku i uživajte u njemu. Jer kad krenete od tog trenutka i svoje posvećenosti u njemu i okruživanjem pozitivnim emocijama, to jest ovim visokim frekvencama, vidjet ćete kako će život početi da vam se menja odmah i sada. Jer jednostavno okupiranje tim pozitivnim emocijama, to jest u svom biopolju gajiti tu energiju visokih frekvenciji, mi po zakonu univerzuma da slično privlačimo jednostavno to. I često me prijatelji zezuju kako tebi svi šalterski radnici budu jako ljubazni, sve prodavačice daju ti kao one nalepnice, viške i tako dalje. Pa zato što ja zračim takvom energijom i za uzvrat dobijam isto tako nešto. Tako da jednostavno pokušajte. U našem narodu ima divnih rečenica, a to je lepa reč i gvozdena vrata otvara. A to je upravo to. Da, pa baš o tome što pričaš interesantno je, jer često svi mi to doživljavamo, stalno imamo neke strahove od nečega i naravno živimo u jednom tehnokratskom vremenu i jednom razdoblju gde smo zavisni od svih aparata, telefona, televizora, to nam je glavni izvor informacija, ne može da se pobegne od informacija, čak i ako ne pališ televizor, recimo mi u kući kod nas jako retko palimo televizor i uglavnom pratimo dešavanja ako to želimo na način na koji mi to želimo, preko društvenih mreža ili preko nekih naših bliskih ljudi, ali opet nekako dođu informacije do tebe, okolina, sredina u kojoj se nalaziš i tako dalje. I kada čuješ tako neke vesti, pošto uglavnom u medijima, kažemo u javnom mnjenju se mnogo češće pojavljuju vesti koje malo mrače, kako bih rekao, izazivaju upravo tu emociju straha, emociju panike, emociju da si uvek u nekom deficitu. Stalno nešto nedostaje, moraš da imaš više ovoga, moraš više onoga, ne smeš ovo da radiš, moraš ovoga, ovoliko i tako dalje. I imaš uvek nekako osjećaj kao da neko drugi više zna od tebe ili da je neophodno da bi ti sada, ne znam, bio savestan građanin ili šta god, da moraš potpunosti da daš svoje poverenje i kontrolu nad svojim životom nekom drugom.
Ja sad ne kažem, naravno, postoji država, postoji zakon koji svi poštujemo i tako dalje. Znači ne ulazim u to, ne idem u krajnost. A onome o čemu ja pričam sada, o čemu si ti malo pregovorio, je zapravo to osvešćivanje i saznanje zapravo koliko ti imaš moći da imaš kontrolu nad svojim mislima, nad svojom realnošću unutrašnjom, a uzročno-posledično i spoljašnjom realnošću. Kažu čaša ili polupuna ili poluprazna, je li tako? Znači sve zavisi od naše percepcije života. Kako izaći iz te emocije kada mračiš i sebe, mračiš druge, sediš i prosto ne možeš da se skloniš. Nešto je to, toliko je to jako da prosto ne dozvoljavati i ti hoćeš i zapravo ulaziš onda sljedeći korak, ako se slažeš sa mnom, u taj mentalitet žrtve. Znači, ja sada namjerno hoću da izazovem neki konflikt, neku svađu sa bližnjima, sa nekim s kim god, sa samim sobom, sa svetom, svi su protiv mene, mene ništa ne ide, nemam sreće i tako dalje. Znači, namjerno hoćeš da izazoveš u sebi tu ulogu žrtve i praktično ti nesvesno ili svesno sam sebe još više zakopavaš. Kako se izdići iz svega toga? Dolazimo tu i do ljutnje, i do straha, i do svega ostalog. Opet, da počnemo od početka. Jednostavno, za početak trebamo da budemo svesni da sve što nam se u životu dešava polazi od nas i da je sve u službi nas samih. I uvreda, i sve to što dolazi iz spoljne sredine i tako dalje. Za početak, prvo postavite sebi pitanje, jel vi želite da vam bude bolje ili ne želite? Ako ne želite da vam bude bolje, pa onda ko vam krivo. Ako želite da vam bude bolje, ima načina. A da li, izvim što te prekidam. Sad, jako mi je bitno, možda ulazimo malo dublje sad u filozofiju, ali mnogo ljudi je zbunjeno, a znam i ja sam sebe ponekad uhvatim tu, iako se trudim stvarno da živim svesno i da stalno radim na tome, imam te mentalne treninge i vizualizacije i sve ostalo što i radim između ostalog sa tobom, posebne tehnike, da osvestim svoje misli i da razumem šta se događa. Ali ljudi ne mogu ponekad da prave razliku između toga ko je to ko u meni želi da se osjeća loše i ko je to u meni ko želi da se osjeća bolje. Shvataš? Znači, koja je to diferencijacija? Smo mi polarno nekako, imamo neku dualnost u sebi, je li to samo jedna persona neka unutra, je li to samo ego ili nije ego? Ko smo zapravo mi? Evo ovako, prvo mora da znamo da mi nismo rođeni ovdje, da bismo jeli, spavali, išli na posao, razmnožavali se i tako dalje, onda bismo bili konji, krave i tako dalje. Ipak, smisao postojanja života, ako ulazimo u filozofiju, ipak nešto više. A šta je to više? Učenje, lekcija i evolucija kroz lekcije. Jer da bi ja dosegao mir, spokoj i sve ostalo, moram doći do stanja odsustvo želja, žudnji i tako dalje i tako dalje. Da bi to postigao, moram proći kroz razna iskustva, naučiti određene lekcije i postati na neki način nedodirljiv toga. Šta to znači? Naprimjer, imam neki strah od nečega. Proživeti taj strah, naučiti lekciju zašto se on pojavljuje i tako dalje, znači jednostavno više se ne suočavati s tim. Evo samo mali detalj kako naš mozak radi. Jedna od mnogobrojnih blesavih stvari koje sam u životu radio, to je učio sam da vozim avion. I postoji sada jedna tehnika da vi avion morate da podižete na gore i u isto vrijeme ga okrećete ovako sa strane naopako. To su neke sile koje mi ne doživljavamo ovdje na ulici. Prvi put kada sam to uradio, moj mozak, moj je potpuno podivljao. Ja sam došao do ivice padanja u nesvest i potpuno bio mokar do gole kože. Instruktor mi je rekao, wow, super si to uradio, ajde, nećemo ostati za drugi čas, ajmo sad i na drugu stranu, što se inače radi u 2 dana. Ja sam u tom momentu pomislio, ovo je lud, ja ću pasti u nesvest. Ja ovu količinu straha i užasa podneti neću moći. Ali gdje smijem da mu kažem neću i tako dalje, ajde da se suočim, ajde da iskoristim sve ono što ljudima govorim. Jer ako sam prihvatan suočenje sa svime time, ulazim u to. Ako se i desi da padnem u nesvest, pa postoje duple komande, on će preuzeti avion da vozi. Ja sam ušao u manevar posle par sekundi. Umjesto onog jezivog straha od kog sam mislio da ću da urlam i padnem u nesvest, ja sam doživao toliko pozitivnu euforiju. Šta se desilo? Moj mozak je jednostavno primio informaciju
zapravo proživevši nešto, naučio lekciju, dobio informaciju i samim tim počeo da prihvata to na potpuno drugačiji način. Ja sam posle toga bukvalno doživeo pozitivnu euforiju umesto straha. Razlika par sekundi. Što znači, svi strahovi, one koji postoje u našem životu, mi se ne plašimo samog procesa, nego posledice koja mislimo da će da se desi nakon tog procesa. Što znači, plašimo se same iluzije. Samo prihvatanje da se suočim s tim i da je to nešto za moje dobro, da ja moram proživjeti to nešto, ako ništa drugo, da bi se oslobodio tog straha i nastavio dalje, a ne bio paralisan zbog toga, je jednostavno nešto što mi pomaže. Tako da jednostavno, ajde da se vratim na onu priču, a to je ko se bori u nama. Pa bore se i duša jednostavno. Ajde da to nekako prevedemo na neki deo mozga i tako dalje. Postoji taj limbički deo mozga koji je u evoluciji čoveka nastao jako rano, još kod pećinskog čoveka i tako dalje i tako dalje. I on jednostavno služio je da čovek reaguje, na primjer, uđe u pećinu, naiđe na sabljskog tigra i zapravo pobegne. Taj limbični sistem, što bi se žargonski reklo, pali se jednostavno na one osnovne radnje, a to je on se bavi hranjenjem, razmnožavanjem i preživljavanjem i tako dalje. On je taj koji pali mišiće da beži i tako dalje. Tek kasnije u evoluciji čoveka taj drugi deo, glavni mozak, taj neokorteks se stvorio, koji jednostavno je naš razum. I kod ljudi se on razvija. Kažu da se taj neokorteks razvija nekako tek u pubertetu, tako da ne očekujte od dece pre puberteta zdravorazumsko. Jednostavno razumite ih, pomozite im. Ajde da krenemo na nivou mozga. Bore se ta dva dela mozga. Onaj koji želi da reaguje odmah, da spasi, da reaguje i da završi s tim iskustvom, i onaj koji želi da nauči, da proživi, da nas povede dalje. Imamo ta dva dela mozga. Ako bismo išli negde na filozofiju, to su jednostavno i duša. Ograničen sa 5 čula, naviknut na udobnu situaciju, ne želi dalje, ne želi da progresira i tako dalje. On je taj koji reaguje. I u duša, koja zapravo ima bezbroj čula, kao što sam rekao, koji želi da uči i tako dalje i tako dalje. Naše je da pomognemo da obuzdamo taj naš limbički deo mozga, taj koji reaguje na prvu loptu, to je ono brojanje do 3 i tako dalje, i da pomognemo onom našem raciju, onom drugom delu mozga koji nam pomaže da razumemo, da naučimo, jer jednostavno sve što nam je u životu poslato je za naše najveće dobro. Da se vratim opet na onaj početak neki odakle trebamo da počnemo, a to je da razumemo upravo to, da je sve za naše dobro i da je sve jednostavno deo naše lekcije. Ne mogu ja optuživati državu ovog ili onog, zlu sudbinu i tako dalje, nego jednostavno, ok, to je nešto u službi mene. Ili ti sad mene izvređaš ovde pred svima, ja neću se baviti tobom i trošenjem tvoje energije, jer ružne reči koje ti izgovoriš imaju veze sa tobom i ne kače se za mene ako nema istine. Ako me to potrese, razmislit ću koji su to receptori na koje se kači ono što ti kažeš. Znači da nešto postoji. A prvenstveno ću se baviti zašto se to dogodilo, kako si ti u službi mog života i mog bića i šta ja to trebam da progresiram, učim da bi išao dalje. Mnogo pitanja, mnogo odgovora. Ako sam negdje stupio, vrati me. Pitaj. Odlično si sve objasnio, rekao i hvala ti, jer često se negdje izgubimo, znaš, ne samo mi u tom razgovoru, nego kad čovjek tako razmišlja i filozofira, onda odlazi malo predaleko. Mislim da je super, ti si sada objasnio isto na naučnoj osnovi i na nekim možda konkretnim stvarima kako čovjek zapravo može da sebi pomogne, da u određenim situacijama i okolnostima, u međuljudskim odnosima može da prosto odreaguje na najbolji mogući način. A iako ne odreaguje, da može da se oporavi što brže. Upravo. Recimo, to je nešto što ja osjećam da je jedna od mojih najvećih lekcija zapravo u posljednjih nekoliko godina i negde gde osjećam da sam, možda i napredovao po znacima navoda, gde ranije jednostavno nisam mogao da prihvatim i osjećao sam veliku krivicu. Kada sam uradio, recimo nešto uradim na što nisam ponosan na terenu, ponašam se ružno, opsujem, bacim reket, slovim reket i tako dalje. I onda jako brzo nakon toga ja osvestim taj trenutak i shvatim da zapravo sam uradio nešto što je pogrešno, nešto što nije dobar primjer za mlade ljude, sportiste, tenisere koji me gledaju.
I dugo sam vukao to u sebi i sam znaš, pričali smo često o tome, gde me stvarno mi je trošilo tu neku životnu energiju i iscrpelo me do bola, onako baš nekako sam nosio to kao program u sebi, gde svaki put kada neko nešto kaže ili ja vidim neku reprizu, recimo sebe kako bacam reket, u meni se javi ponovo ta neka trauma i neka emocija onako, da kažem, kritike prema sebi, znaš. I osjećam da sam stvarno u jednom konkretnom, jednostavnom, da kažemo, primjeru naučio kako da to sve to prebrodim, a to je prihvatanje. Zapravo, mnogo je lakše to reći nego to uraditi, ti to jako dobro znaš, jer mi na tome često radimo. Kako prihvatiti jednostavnu situaciju u kojoj se nalaziš, da si odreagovao kako nisi želeo da odreaguješ, uvredio si, povredio si nekoga, tebi bližnjeg koga jako voliš i do koga ti je stalo, pa čak i ne mora da je neko bližnji, kogod da je, nisi ponosan na svoje ponašanje. I prihvatiš to i nastaviš dalje i pokušaš da prosto iz toga naučiš i da kažeš ono čuveno izvini i sebi i da sebi opraštaš i da sebe voliš, pa naravno i onda tu osobu koju si povredio. I to je stvarno jedan od možda ovako, kada pričamo o tome, najjednostavnijih poslova koje možeš da radiš na sebi, ali s druge strane jedan od najtežih. Jer smo konstantno u nekom izazovu, u nekom iskušenju. Stalno svesni smo kako trebamo po nekim životnim načelima, postulatima da se ponašamo, da govorimo, da delamo, ali s druge strane desi nam se da imamo neki prosto izliv besa, ljutnje i tako dalje. I sad, hoću da te pitam, kada se tebi desi lično, ili recimo možeš i svoj primjer da koristiš, a možeš i da recimo koristiš primjer iz tvog rada sa mnogim ljudima koji dolaze kod tebe. Iz tvojih primjera, recimo u radu sa ljudima, možeš li da daš neku situaciju gde prosto, evo ovako, kada pričamo o besu i ljutnji, sličan problem, da kažemo, izazov imaju ljudi, šta im ti kažeš i kako vi to prebrodite, zapravo kako se desi ta transformacija? Evo ovako, jednostavno, na tvom primjeru. Nemoj! Ono što si ti jako lepo naučio i shvatio, a to je da Novak je shvatio jednostavno da je čovek vremensko biće. To ne znači da treba da bude zarobljen u prošlosti i u budućnosti, nego samo da shvati da nije zarobljenik trenutaka koji idu jedan za drugim. Što znači, kada se nešto desi, naljuti se na terenu, shvati da je to nešto što se dogodilo tog trenutka. Čime je izazvano, o tome ćemo shvatiti kasnije, ali da jednostavno shvati da već sljedeći trenutak može biti nešto potpuno drugo. Da jednostavno shvati, ako se dogodila ljutnja, da je to nešto gde se suočava sa samim sobom, gde zapravo je želeo da drži nešto pod kontrolom, nije to uspeo i onda je počeo da se ljuti. Što znači da ta kontrola i nije bila na pravom mestu i bila je pogrešna kao takva. Novak to jako lepo shvata i ono bacanje reketa i sve ostale stvari. To su neke stvari kojima se izlazi iz tog trenutka i kaže, ok, moj pokušaj držanja kontrole bio je iz pogrešnog ugla. Shvatam sada da je iz pogrešnog ugla i onda se pomeram iz tog ugla, prekidam taj trenutak, možda lomljenje reketa ili bilo čime, izlazim iz njega, udahnem duboko, kažem izvini i sebi i ono koga sam uvredio i tako dalje i idem dalje. Što znači svestan sam šta moj pokušava da uradi, a pokušava od svih nas i zauvek će to i pokušavati, jer on je taj koji nas stavlja u izazove da bi nas ti izazovi naterali da rastemo i tu je poenta. Tako da jednostavno ne trebamo biti ljuti na sebe, jer jednostavno da sam znao bolje, uradio bih. Jednostavno znam da moram izaći iz tog trenutka i idem dalje. Nisam ljut ni na koga drugog, jer jednostavno ako sam ljut na njega, znači da je on izazvao nešto u meni, da sam ja pokušao da ga kontrolišem, a čim to nije uspelo, znači i ne treba da bude i idem dalje. Kako izlazim iz toga? Jednostavno spoznajom da je trenutak sljedeći već može da bude potpuno drugačiji, da ja želim da mi bude dobro i jednostavno da trebam da se izvučem pozitivnom nekom emocijom koja u onim hercima samim tim veća. Kako to mogu početi? Pa hajde da krenem sa zahvalnošću.
Jer to je predivna stvar koja može da nas iščupa iz najgoreg stanja. I pokušajte, ja to često ljudima kažem, a to ono malo pre kad si rekao, kako da se izvučem kad me obuzbe neko stanje iz koga ne mogu da izađem. Hajde samo imajte spremljenu listu i pokušajte da budete zahvalni za nešto. Često mi ljudi kažu, pa ja ne mogu se setim nešto da budem zahvalan. Ja kažem, kad imaš slobodnog vremena, idi u čekaonicu urgentnog centra i provedi tamo samo 15 minuta gledajući. Nakon toga imat ćeš mnogo razloga da budeš zahvalan za sve ostalo. Hvala ti univerzume, hvala ti Bože što dišem, hvala ti što razgovaram sada s tobom, hvala ti što je lep dan, hvala ti što sam imao danas da jedem nešto. Ma ima se bezbroj nekih divnih stvari na kojima možemo biti zahvalni. Zahvalnost je jedna predivna emocija koja izaziva sve blagodeti koje su nam namenjene, koje nas čupa iz najgorih mrakova i izvodi ka najvećem svetlu. Tako da, ajde krenite sa zahvalnošću. Ako ništa drugo, imate spremljenu ceduljicu u džepu na što da budete zahvalni. A jednostavno tu smo otvorili priču i straha i ljutnje i svega ostalog, što je jednostavno nešto što su dela našeg ograničenog uma, a moramo pomoći tom umu da bi se on oslobodio od toga i krenuo pod pozitivnih emocija koje su saosećanje i najveće od svih ljubav i tako dalje. To je divno, divno. Znači, praktično, zahvalnost je transformacija u pozitivnom smislu straha u tom momentu besa i ljutnje i svih tih emocija. Jer je to i ono kada Novak šalje ovako, šalje ljubav svima, šalje zahvalnost svima, celom svetu i sebi i tako dalje, tako da šalje najdivnije pozitivne emocije. I super što si to spomenuo, jer dobio sam onako nekoliko puta baš pitanje od ljudi koji su mi bliski, kao, pa čekaj, ti igraš protiv, na primjer, najvećih rivala svojih negde na najvećim stadionima i sad oni navijaju čitav meč protiv tebe, svi, i to je očigledno. I ti, uprko svemu tome, ti održiš taj svoj ritual i ti šalješ ljubav svima i nasmeješ se svima nakon meča. Zato što si shvatio i to jako dobro znaš, da su ti oni pomogli da izvučeš najbolje iz sebe i hvala njima. Upravo to, baš to osjećam i osjećam također da to radim upravo prvenstveno zbog tog sopstvenog rada, zbog sopstvene transformacije i pretvaranja svih tih negativnih emocija koje sam doživeo i u osvešćavanje i pretvaranje u pozitivne emocije u kojima želim da budem. Ja stvarno želim da budem. Ko ne želi da bude srećan, ko ne želi da bude zdrav, ko ne želi da bude radostan, veseo, ljubazan, saosećajan, svi to želimo da budemo i kad god pitaš, kažemo 99,9% ljudi na ovoj planeti, kad ih pitaš koji su vaši prioriteti u životu i karakterne vrline i osobine koje želite da negujete, svi će vam reći želim da budem zdrav, srećan, u ljubavi, veseo, da imam familiju i tako dalje. Znači, samo što mi to zaboravljamo često zbog toga što nekako uđemo u taj vrtlog savremenog doba, savremenog sveta, gde se stalno nešto očekuje od nas, gde god da se okrenemo u komercijalnom svetu, uvek smo u nekom nedostatku nečega, uvek jurimo nešto. Znači, nikada nismo u potpunosti zadovoljni, jer bit ću samo zadovoljan kada budem ostvario ovaj cilj, kada budem, ostvario svoje snove. Ja sad pričam iz sopstvenog iskustva, apsolutno. Ne govorim uopšteno o ljudima, jer ne bi dozvolio sebi da govorim nešto uopšteno ako ja to prevashodno nisam doživeo. Ja to jesam doživeo i govorim isto iz sopstvenog iskustva, jer sam dugi niz godina razmišljao samo o tome kako ću da pobedim teniski meč i kako, ako ga budem pobedio, to će meni doneti sreću i ispunjenost. A ako ga ne budem pobedio i ne budem osvojio turnir i tako dalje, u toj celoj evoluciji kao tenisera, onda se neću dobro osjećati i onda ću nedeljama biti indisponiran i dok ne dođe neka druga šansa da nastupi. Dozvoli samo da objasnim taj deo kod tebe. Verovatno ću propustiti, mislim da je jako bitan, jer čovjek neće sebe da hvali nikada. A to je onog momenta kada je Novak shvatio
da ne radi to za sebe i svoj užitak i toga ja pobeđujem, nego radim za sreću svih i da bi tu sreću podelio sa svima, tad se dogodila transformacija jer je on tada porastao i tada se izvukao na viši nivo. Tako da sve on što radi, radi da bi široko podelio sa svima, a ne usko samo za sebe. I tu je ključ. A samo otvorio si jedno divno poglavlje malo, dozvoli mi samo da kažem vezano za to, kako on uspe jednostavno da, sećate se svega, bili smo na turnirima kada jednostavno više od pola stadiona urla protiv njega, a on stoji i sa jednim blagim osmehom šalje ljubav svima njima, a to je zato što je shvatio jednu stvar o kojoj smo često pričali. Ne uvek. Imam i reakcije koje, na koje kažem opet, vraćam se na ono, nisam ponosan i odreagujem žustro prema njima i interviraju me, ali za razliku od recimo mojih reakcija i mojeg shvatanja cele te situacije od pre 3 godine i unazad i sada, osjećam da prosto bolje prihvatam to kako jeste i da sam tako i odreagovao i to je okej, ali jednostavno nastavim dalje i trudim se da naučim i izvučem neku pouku iz toga. Ceo život je borba i nikad ne možemo prestati, nikada se ne trebamo, kao jednom sam tu uspio, sad zauvek pustim. Svaki trenutak je novi izazov, što znači ne držim se, ja sam nešto dostigao i tu jesam, nego samo ja sam naučio kako svaki put sa time da se suočim i to me zapravo ojačava i podiže najviše. I to je ključno. Samo da se vratim ono što sam počeo, a to je ne trebamo mrzeti ljude oko sebe ili sve situacije i okolnosti koje su protiv nas u određenom trenutku. Iz kog razloga? Ti ljudi su u mraku i ako mi jednostavno na uvredu odgovorimo uvredom, mi smo na taj mrak dodali još veći mrak. Jednostavno tako i mi postajemo taj mrak. A da bismo pomogli tom nekom, a i spasili sebe, mi u taj mrak trebamo da upalimo svetlost, što znači da na mržnju i uvredu ja dajem saosećanje i ljubav, jer na taj način ja palim mrak, svetlost u tom mraku. I tu je jednostavno ključ. Tako pomažem tom nekom drugom, a pomažem i sebi, a to će se mnogostruko vratiti svima nama. Jer jednostavno moramo znati da u mraku možemo upaliti svetlost i tako obasjati to sve, a u svetlosti ne možemo upaliti mrak. Jednostavno trebamo da znamo to. Što znači? Ne mogu ja mržnju pobediti mržnjom, nego ljubavlju. Ne mogu ja odsustvo nečega pobediti kukanjem da to nemam, nego pozitivnim emocijama i tako dalje. Tako da jednostavno i kad ste bolesti, nemojte samo govoriti o svojoj bolesti, nego okupirajte se suprotnom nekom emocijom i tako razumevati šta ta bolest pokušava da nas shvati. Ako nemamo ljubav, nemojmo jadikovati o svemu tome, nego obasjavati sebe drugačijim. Što znači, upalite svetlo u tuđem mraku i pomozite tako i njemu i sebi. A jedno upaljeno svetlo pali mnogo drugih. I jednostavno, što kažu, ako ti i ja palimo sada svetlost nekome, to obasjava celo naš prostor u kome živimo i tako rastemo svi zajedno. Tako da se ja uvek odlučujem za saosećanje i ljubav koliko god je neko drugačiji od svega toga. A onda jednostavno i sve ostalo postaje drugačije. Onda se i smanjuje ta svetlost, a opet taj mrak i to ujedanje tih drugih je zapravo samo njihova vapaj za pomoći i ne trebamo ih odstraniti svojom mržnjom, nego im pružiti ruku i saosećanje i tako im pomoći. Jer zato nas i grizu, jer traže pomoć, a ne znaju kako to na drugačiji način. Opet dajem svoj primjer, a mislim da će se mnogi pronaći u tome, nezavisno da li se baviš sportom i bilo kojom drugom strukom u životu. Mene su često i ti zvižduci i publika koja je na strani mog protivnika motivisali dodatno i proradio onaj što ga mi zovemo srpski inat u meni, gde kada neko ne veruje u tebe i govori ti da ti to ne možeš da postigneš, da ti to ne možeš da uradiš, to nekako u nama proključa i probudi se ta neka emocija koja prosto nam da neki polet, neku snagu da ćemo da dokažemo da možemo. I to je nešto što je super, što je pozitivno i što tebe dovede do ostvarenja tog nekog zacrtanog cilja. Da li je u pitanju teniski meč ili bilo šta drugo u životu. Ali sada pitanje ovo što si ti malo pre pričao. Kako ćeš sada nakon završetka tog meča ti u sebi posmatrati
i negovati to iskustvo i taj doživljaj? Da li ćeš da prosto shvatiš to kao jednu neminovnu realnost, okolnost, situaciju koja se desila i kao takvu uzeti kao veliku lekciju i biti zahvalan na istom i prosto ne gajiti te neke negativne emocije, ljutnje, mržnje prema nekome i tako dalje, animoziteta. Jer, na primjer, kao teniser, ja već 15 godina unazad se vraćam u ista mesta. I u nekim mestima u kojim igram širom sveta me više podržavaju ili vole, po znacima navoda, u nekim manje. I ja sam sad svestan da je to prosto tako kako jeste, ja to moram da prihvatim. Ali sam primetio da u prvom delu moje karijere, gde sam se upravo ponašao tako, ja sam jači od njih, pokazao sam im, ne volim ja, oni mene ne volim ja njih, boli me da ga ne kažem šta, idemo dalje, ja dolazim tamo sledeće godine i osjećam da onaj neki, onako baš neko stezanje u stomaku, neki loš osjećaj što sam tamo. Jer ne osjećam da sam dobrodošao, ne osjećam da pripadam. Iako možda sa spoljašnje strane stvarno to tako nije. Ja sam pitao ljude u mojem okruženju koji su stalno sa mnom, od porodice, familije do mog stručnog štaba, i oni su mi govorili da je njihova osjećaj, njihova percepcija onoga kako, recimo, oni to vide, da je drugačije od moje. Jer ja sam gajio tu neku emociju, majetu, tamo me ne vole i tako dalje. I onda sam prosto morao da to transformišem u sebi i osjetio sam da iako sad, ne znam, neću da imenujem neka mesta, očigledno na nekim mestima me manje podržavaju, ja kad god odem tamo, ja se radujem da odem tamo, zato što se radujem da imam priliku, pre svega, da se takmičim, radim ono što volim i u čemu uživam i shvatam da i ti ljudi koji dolaze da gledaju moje mečeve su sastavni deo ekosistema tenisa i života mog. I zašto bih ja sebe doveo u neku kompromitujuću situaciju u samom sebi, da ja sad ulazim u to neko stanje gde mračim i sebe, mračim i njih i prosto ne može da se ne osjeti to. I automatski i ono malo ljudi koji možda hoće da me podrži i gde možda imam šansu da transformišem publiku u svoju korist da me podržavaju, ja to zbog toga što imam takvu emociju i tako viđenje svega, ja prosto ceo stadion okrenem protiv sebe. Znači, prosto osjećam da nije bitno samo kako se osjećamo u tom trenutku kada nešto doživljavamo, nego prosto kako ćemo mi dalje da se nosimo sa tim sećanjem, sa tom memorijom tog trenutka i tog doživljaja. Da li ćemo opet igrati neku ulogu žrtve, da li ćemo imati gorak neki osjećaj u utrobi ili u ustima kada se setimo tog trenutka, ili ćemo prosto da prihvatimo to kako jeste i da tražimo oprost, da budemo zahvalni da smo prošli kroz tu lekciju u životu, jer uvek više naučimo od poraza, uvek više naučimo kada udarimo metaforički rečeno glavom u pod ili u zid. I na taj način vidim zapravo najveću transformaciju, jer ti si onda potpunosti zaštićen kako god u sebi. Čak i da je situacija takva, možda i gora, opet si ti sasvim okej sa tim jer si ti to prihvatio. Evo da ja zapravo objasnim šta si ti sada rekao, još malo dublje. A to je sledeće, da jednostavno shvatimo da nije poenta da li si pobedio ili nisi pobedio, nego jednostavno sam proces kao takav. I da shvatimo da neuspesi su delovi uspeha i da jednostavno uspeh zapravo napravljen na temeljima zapravo mnogo neuspeha. I što kažu, da bi nešto uspeo, ja moram puno puta pokušati, učiti puno lekcija, usavršiti taj proces da bi uspeo. Tako da taj uspeh nije tad si pobedio, nego i oni prethodni neuspesi su zapravo bili delići tog uspeha kao takvog. Znači, biti svestan procesa, a onda samim tim kad smo svesni procesa, mi onda nemamo gora kukus, idem ponovo tamo, šta će da se desi ili tako dalje. Nego samo nastavljam svoj put. To ja često ljudima kažem kada idu na ispit. I ne trebate ispit gledati kao nešto idem da ili da položim ili da padnem, nego idem samo da proverim dokle sam stigao. Tako da svaki moj izlazak je bliži cilju, pa sad kad uspem da uspem. I to je jednostavno tako, to je jedna stvar. Druga stvar koju si ti shvatio, a to je da jednostavno
mi smo iskre velike svetlosti koje je oko nas. Zovimo je Bogom ili univerzum ili kako god već želimo. I da jednostavno, ako ja kao ta iskra stojim ovde i predstavljam to nešto, pa i čitav taj kosmos je oko mene i taj Bog sa mnom i tako dalje, samim tim bit ću pozitivan, bit ću srećen, prvo sramota me od njega da budem drugačiji, a samim tim ako je on tu, onda je sve mnogo lakše i mnogo jače kao tako. Tako da biti svestan procesa, biti svesni ko smo i onda jednostavno ništa ne može biti loše. Jer ne postoje dobre i loše stvari, nego samo dobre i one koje nas vode ka dobrom. A onda nije teško doći ponovo na isto mesto, igrati sa istim ljudima i suočavati se sa istim problemima i tako dalje. Jer su svi oni delovi jednog te istog procesa koji nas vodi ka nečemu dobrom našem. Fenomenalno, Žare, fenomenalno. Pre nego što pređemo na pitanja, posljednje pitanje bih ti postavio vezano za običaje, to jest rutine svakodnevne. Da li imaš neke predloge konkretne, da li je pre svega to bitno? Da li je možete bitno da mi postavimo sebi neku rutinu dnevnu i recimo za mene jeste lično zato što mi daje neku vrstu mentalne bistrine, jasnoće, ja počnem dan kako valja, kako da kažem, i kontrolišem ja kako će taj dan izgledati. I prosto šaljem neku pozitivnu emociju u sve što budem doživeo u tom danu i imam svoje neke kratkoročne, kako bih rekao, želje i ciljeve koje želim u tom danu da ostvarim i zadatke, a takođe za tu nedelju ili mesec ili godinu i tako dalje. Da li je to bitno i ako jeste, šta bi ti savjetovao ljudima da rade apropo svega ovoga što smo pričali? Super, hvala ti, mislim da je to super za kraj reći. To je ono na početku što smo rekli. Mi jesmo deo ovog elektromagnetnog polja u kome smo ovog sveta, ove države i tako dalje i tako dalje. Ali takođe i sve što se dešava izvan toga kao izazov nama i kao iskustva jesu deo naših života. Ali takođe možemo napraviti svoje stakleno zvono unutar toga i postati na neki način nedodirljivi od svih loših stvari koje nas izazivaju. A šta je to? Krenimo od dnevnih rituala i svega onog što mi jesmo. Hajde da jednostavno budemo opet osvešćeni u svemu tome. Ako ste, što kažu, spavali u nekom krevetu, ajde ujutru ustanite i namestite taj krevet kao što ćete uveče doći i leći u taj isti krevet. Hajde odredite da se to dešava u neko isto vreme i nekako budite deo tog rituala kao takvog. Sledeće, hajde pokušajte da one ključne situacije u našim životima, a to je kada jedete, ili spavate, ostavite mobilni telefon daleko od vas. Tako da ja ni u trpezariji da jedem, ni u spavajućoj sobi nemam ni televizor, ni mobilni telefon i tako dalje. Jer to je neko moje mesto izvan drugih informacija gde sam sam sa sobom i svojim mislima i sa sobom samim. Hajde da, što kažu, jedemo bez mobilnog telefona, hajde da jedemo bez televizije, hajde da jedemo bez svađe, hajde da jedemo okupirani lepim mislima, jer mi na taj način programiramo tu hranu. Ako ja jedem ili kuvam tu hranu, svađajući se, pričajući ružne stvari ili misleći nešto drugo, pa ja jednostavno, moje misli su neka energija, neka frekvenca, utičem na to, menjam strukturu svega toga i ja to posle tako zagađeno unosim u sebe. Hajde da samo imam svesti oko toga. Hajde da kada moja ruka krene ka čaši vode koju ću popiti, u tom trenutku pomislim i kažem u sebi, ti me isceljuješ i popijem tu vodu. Hajde kad odem u toalet, ne nosim Instagram sa sobom, nego ostanem sam sa sobom. Hajde da te ključne situacije u svom životu budemo samo svesni, tako što nećemo biti okupirani nekim drugim stvarima. Jer ovaj svet odlazi nekud gde ne treba. Mi sve više i više tražimo anesteziju za te pozive duše kojima opominje naš um, ali to može biti neka druga priča, neki drugi put. Da mi koristimo neke blokatore i bola i izazove za učenje i tako dalje. Ili internetom ili igricama ili nekim opojnim sredstvima i tako dalje. Da blokiramo sve to i zapravo sužavamo sebe i postajemo zarobljenici u tom nekom okovu. Hajde da se oslobodimo toga, budemo sa sobom, sa svojim mislima i sa tim nekim lepim ritualima. Hajde da krenemo od svega toga. Spavajte, jedite, idite u toalet, sami sa sobom okupirani lepim mislima. I šta to izaziva, Žare? Jel to prouzrokuje zapravo da ljudi treniraju na neki način, ajde prostim rečnikom,
da budu prisutni, da budu u sadašnjem trenutku, da osvešćavaju, da krenu da osvešćavaju svaki trenutak i da razumeju šta to znači biti svestan. Pa znate kako, ako ja jedem i razmišljam o tom zalogaju i pokušavam da osetim najtananiji ukus svega toga, pa zamislite šta će ta hrana onda uraditi sa mnom. Onda ću postati svestan i šta je mom telu potrebno i šta mu nije potrebno, slušat ću ga i on će tako da me vodi i onda će ta hrana biti lek za mene, a ne samo neki balast kojim se tovarim i opterećujem sebe. Onda će moj život poći potpuno drugačije. I onda smo mirniji, onda jednostavno nema tenzije, onda naš život teče jednostavno. Jer kad smo mi u nemiru i nespokoju, kad naš život ide od stavke do stavke, kada udaramo glavom u neke zidove koje smo sami postavili, a ako jednostavno budemo svesni svega ovoga, za početak nećemo imati te blokove i zidove koji nas opterećuju, nego će zapravo naš život teći, a onda ćemo biti svesni te energije, a onda slično privlači i onda smo potpuno drugačiji. Onda smo jednostavno srećni zbog svega onog što je unutar nas, a ta sreća neće biti nešto za čime ćemo žuditi i tražiti izvan nas. Koja je moć dnevnika, zapisivanja svojih misli, svojih želja, svojih strahova, emocija? Super. Često ljudi kažu da jednostavno pišem dnevnik, znači da sam zarobljen u nekoj prošlosti i planiram neku budućnost. Ne. Taj dnevnik nam pomaže da bolje percipiramo sebe i trenutaka u kojima smo, samo zato što nećemo zaboraviti iskustva koja smo imali, nego će sve te životne situacije neće biti naše traume, već zapravo životne iskustva koje će nam pomoći da sledeće sa kojima se suočimo budu lekovita za nas. Tako da je dnevnik nešto prekrasno što zapravo svi trebamo da radimo i trebamo da pođemo tim putem, jer jednostavno to je kao neki dnevnik gde zapravo znam šta se dogodilo, mogu da uporedim s onim što mi se sada dešava, šta sam izvukao, zbog čega sam ušao u svega toga i da zapravo moj život postane bogatiji i ta situacija će nas omudriti, samim tim sve će nam biti mnogo lakše u buduće. Čitao sam kako mnogi pisci istorijski su vrednovali pisanje dnevnika i kako su govorili da zapravo ne samo pisanje dnevnika, nego uopšte pisanje, sam taj akt pisanja zapravo služi čoveku ne samo da se osvrne na nešto što je doživeo ili da koristi to kao podsjetnik za nešto, nego prosto da oslobodi energiju i da osjeti... Da ona teče. Tako je, da ona teče. I recimo, ja osjećam da meni je prioritet u pisanju dnevnika zapravo to. Jer mnogi ljudi kažu, ja odem fizički da se, po znacima navoda, izduvam, da se istrčim, da odem u teretanu, da igram neki sport i na taj način ću ja da zaboravim na nešto što me tišti. Ja recimo lično nisam osjetio da to može da mi reši problem emotivne vrste. Može da mi promeni energiju i stanje tela i uma u tom trenutku, da se osjećam bolje, apsolutno, da, ne znam, udišem svež vazduh, popijem vodu, da izađem napolje, da se odvojim, provedem vreme sam sa sobom. Ali pisanje ima nešto čarobno u tome, stvarno. Zato što spušta, materializuje sve one naše misli i stavi ih u drugu frekvencu koja onda postaje živa. I uzemljena. Jer ja znam da ti si, recimo, da ti najveći deo svog pisanja vršiš preko kompjutera. Da li imaš, jer ja recimo osjećam, pišem određene stvari preko kompjutera, vezane za možda posao i tako dalje, ali nešto što je lične prirode, ipak više uživam da uzem olovku ili hemijsku i da napišem na papir. Kada pišem knjige, jeste, kada pišem knjige, sve ostalo, kucam jer brže pratim misli nego što bi rukom pisao, a kada je nešto meni bitno i moja neka putovanja, moja lečenja samog sebe, moja iskustva, to pišem rukom jer samim tim na taj način uzemljujem svoje iskustvo, svoje naučeno i na taj način zapravo to kolektujem u svoj i na taj način pomažem sebi. Tako da je taj deo uzemljenja jako bitan. Evo, pre pitanja svih naših ovde sa nama na live, dragih prijatelja, još jedno zadnje pitanje. Moć molitve. Pričali smo o zahvalnosti
kakva je moć molitve i kakve bi ti molitve, ajde da kažemo možda, ukazao, preporučio, na primjer, ljudima. Jer to je jedna isto osetljiva stvar, naravno, delikatna. Svako ima svog Boga u koji veruje. Sad, naravno, to je neki lični izbor. Ali da li postoje neke univerzalne stvari koje bi ljudima pomogli da u nekim trenucima kratko samo osete, kako bih rekao, ispunjenost kada bi nešto u sebi rekli ili možda čak na glas? Mi jednostavno živimo tu gde živimo i hvala Bogu imamo tradiciju koja je zasnovana na toj divnoj komunikaciji sa samom sobom. Molitva je zapravo predivan način na koji način ja komuniciram sa onim božanskim u sebi, sa svojim višim ja, ako ćemo na način psihologije. I često ljudi kažu da sve ono čime se ja bavim Reiki i tako dalje, da je protiv Boga i tako dalje i tako dalje. Onda kad pročitaju moje tekstove i knjige i nađu masu nekih stvari koji ih podsjete na nešto tradicionalno i na nešto što razne religije, posebno naša, govori, onda kažu pa čekaj, pa ti kao to nije to. Pa kažem, pa samo se informišite pa ćete vidjeti. Ja zaista toplo preporučujem svima da pronađu svoju neku molitvu i na svoj neki način da se obrate onom nečem unutar sebe. Jednostavno znajte da Bog živi jednostavno u vama samima, u ljubavi prema onome što dajete drugima i ljudima oko sebe. I da jednostavno, ja kažem, Bog živi u tim lepim trenucima kada mi delimo ljubav i saosećanje sa svim ljudima oko nas, bilo da su nam bližnji, bilo da su nam neprijatelji kao takvi. I na taj način i ja nekako formiram neku svoju molitvu i jednostavno obraćam se tom nekom višem ja, nazovemo ga Bog, univerzum, kako god želimo. Ali mislim da je to jako bitno. Krenimo od onih koji se predlažu u raznim molitvenicima i tako dalje, ali nađite svoju, ona će biti najmoćnija i najjača. Divno. Jer tako komuniciramo sa sobom i sa onim božanskim u nama. Divno, Žare. Hvala ti puno. Sada ćemo da uključimo ovako ovde komentare i da vidimo, ući ćemo u pitanja. Hvala svima što ste bili strpljivi. Evo, prošlo je preko sat vremena sada. Fantastičnog razgovora. Sada ćemo da vidimo koje su vaše. Postavite slobodno pitanja. Ja ću sada prođem kroz vaše komentare. Pokušat ću. Evo ga ovde je ikonica za pitanja. Evo, imamo preko 100 pitanja. Sad ću da pogledam, Žare. Wow. Evo, od profila Aleksićeva zauvek. Pitanje je kako prebroditi emotivnu prevaru i konstantno kontaktiranje sa bivšom. To je ogromna stvar i jako često pitanje. Jednostavno trebamo da pođemo od nekoliko stvari, a to je sve što se dešava u našem životu, dešava se kao odraz puta kojim idemo i lekcije koje treba da naučimo. Tako da, prvo od toga prestanite da optužujete i sebe i druge. Gledajte šta možete da naučite iz čitave te situacije, ne da biste bili žrtva i ponizno se vratili ili vratili nekoga sebi, ne ni da bi nekom nabili na nos nešto, nego šta ova situacija ukazuje da se dešava u mom životu. Da sam ja prestao nešto da radim, da li sam ja prestao da budem izazov tom nekom, jednostavno shvatite da je ljubav rad na potencijalima voljene osobe i inspiracija voljene osobe na neke divne stvari. Ako se dešava nešto što prekida vezu kao takvu, prvo pođite o sebe i razmislite da ste prestali vi da budete inspiracija vašem partneru, to jest da ste prestali da inspirišete vašu osobu, da ste prestali da se trudite, da dajete sebe, da dajete ljubav, saosećanje i tako dalje. U svakom slučaju, ogromna je to tema, ali nikad nemojte sa optužbama, mržnjom i tako dalje, nego pođite od toga šta ova situacija govori meni, gde se ja nalazim u sadašnjem trenutku, gde odstupam od svega toga i kako mogu da se vratim na taj put. Evo još jedno pitanje. Ja mislim da si praktično odgovorio na ovo pitanje, ali ajde, možda ti proceniš da nisi. Kako rešiti konflikt sa roditeljima? Jednostavno moramo da shvatimo ovako. Ono što nipošto ne... Evo da se zahvalim samo profil Mata Rugana. Hvala na pitanju. Da. Evo ovako. Ono što prvo moramo da znamo, a to je
da roditelje nipošto ne smemo ne voleti, ne smemo im zamerati i tako dalje. Mi smo izabrali naše roditelje i iskustva koje će nam dati. Roditelji su u službi nas da nam pomognu da postanemo ono što mi jesmo, a mi smo njih izabrali. Ja često kažem kad je pitanje sa roditeljima, to je kao da nas univerzum ili Bog odvedu u prodavnicu i kažu koji sladoled želiš da uzmeš i ja ga izaberem, probam ga i onda kažem ne sviđa mi se kao takav. Znači, verujte da pričat ćemo o tome valjda nekada da bolest je odraz našeg života, naših misli, naših emocija, da često neke teške bolesti nalazio sam u zameranjima ka roditeljima. Jednostavno, trebamo da shvatimo da je naš odnos sa njima jedna od glavnih naših lekcija i trebamo da krenemo od toga. Tako da, zamerati nikako. Evo još posljednja 2 pitanja. Profil Špijunovićeva, kako pobediti ego? Stalnim radom na sebi. Žao mi je što pitanja su savršena, a malo je ovo da bismo odgovorili na njih. Bukvalno svako od ovih pitanja možemo posvetiti jedan čitav sat ka tome i da će Bog da to bude. Kako pobediti? Jednostavno, osvešćivanjem svega ovog o čemu smo pričali, shvatiti da je on tu da nam da hrabrost, da nam bude pokretač i tako dalje, ali da on je loš gospodar, ali dobar sluga i da mu jednostavno trebamo pomoći, da ne reagujemo na one primarne reflekse preživljavanja, nego da jednostavno on bude samo naš pokretač, da jednostavno širimo i dozvoljavamo našoj duši da ga vodi. Jako lepo. Ja bi samo dodao još nešto. Imao sam baš razgovor na ovu temu pre neki dan sa ukućanima ovde i pričali smo o egu, zato što ego se uglavnom, barem ovo što vidim po knjigama i u psihologiji, predstavlja kao neprijatelj, kao nešto što nije deo nas. Ja imam malo drugačije mišljenje. Smatram da mi nismo ego, apsolutno, ali da živimo u istoj kući sa ego. I onda samim tim, ako verujemo u Boga i ako je Bog nas stvorio ovakve kakve jesmo i ako smo zahvalni na tome, onda smo zahvalni automatski na egu. Jer ne možemo onda ego da posmatramo kao nešto što je van nas, zato što je u nama. I verovatno do posljednjeg daha našeg u ovom životu mi ćemo imati njega uz nas u nama i on će nam praviti izazove, zadatke, iskušenja i tako dalje. Tako da interesantno je baš... Da. On je tu da nam pomogne, da nas stavi u situacije koje su nam potrebne i da nam pomogne da ih naučimo. Upravo to. I ne možemo bez njih. Evo, posljednje pitanje, Žare. Evo, sad ćemo da vidimo. Samo da vidimo, evo ima neki pitanja na engleskom jeziku. Ovo je lepo pitanje, kratko, ali vrlo lepo i moćno. Od profila Kagu Art. Pitanje, koliko je ćutanje bitno? Evo, jednostavno, kada nemate šta da kažete, bolje je da ćutite. Šta znači ćutanje? Mi imamo jednu divnu reč, tihovanje, je li tako beše? Da. Jednostavno, ćutati znači dati vremena razumevanju situacije, razumevanju u kojoj službi učenja nas je sve to, sklapanju te priče i nedozvoljavanju onom limbičkom sistemu da reaguje odmah na prvu loptu, nego da se stvari razlože i poslože. I ono malo pre pitanje kako savladati ego, upravo tako, ne dozvoliti njemu, tom limbičkom delu mozga, egu, da deluje odmah, nego dati mu vreme da se poslože stvari, razlože, razumeju i onda neokorteksom, to jest razumevanjem, reagovati kao tako. Tako da ćutanje je neizmjerno dobra stvar i pomaže nam, i pričanjem jednostavno mi mnogo energije trošimo, tako da jednostavno ćutanje je zlatna stvar koja nam pomože da sačuvamo tu energiju, tako da ona molitva radite u tišini. Apsolutno. Za sve oni koji se pitaju šta znači tihovanje, tihovanje je suštinski naša reč za meditaciju. Znači, kroz tihovanje mi zapravo poznajemo, osluškujemo sebe, postoje razni načini, razne tehnike tihovanja. Ona najjednostavnija je prosto da tihujete, da budete bez ikakvih distrakcija, da budete u sobi, bez telefona, bez prisustva bilo kojeg čoveka, bez zvukova i da se usredsredite samo na sebi i osluškujete sebe.
Hvala ti, Žare, puno na ovom razgovoru. Stvarno sam jako uživao, a vidim i po komentarima da su ljudi također isto uživali. Nadam se da ćete moći nešto i korisno da izvučete iz ovog razgovora sa Žaretom. Hvala ti puno na tvojem izdvojenom vremenu, Žare. I mislim da je zaključak nas dvojica i svih ljudi ovde isti. Morat ćemo ovo da ponovimo još nekoliko puta, jer ima previše dobrih tema koje nisu obrađene u detalja. Mislim da je ipak vredi ih obrađivati do detalja. Verujem da hoće. Hvala svima koji su bili uz nas. Hvala tebi i na tome što jesi. I samo jedna mala stvar, svi kažu kao, ti mora da si veliki kao kad radiš nešto s njim i družiš se s njim. Ja kažem, ne. Apsolutno hvala njemu koji je jedna divna laboratorija koja mi je dozvolila da eksperimentišem i učim od svega toga. Tako da hvala ti na svemu što sam ja naučio od tebe. Hvala ti, Žare. Volim vas sve. Želim vam prijatno veče. Hvala ti puno, Žare. Na vezi smo. Hvala, čao. Ćao.